dan, dobri ljudi. Evo vam rješenje za global warming. Drvo upija ugljen dioksid i ovaj pravi kiseonik, pravi sve što treba, rešava sve naše probleme. Ovaj. Ali nije to sad pitanje ovog videa. Pitanje ovog videa je kontrolisana opozicija. Znači, to vam je opozicija koja je napravljena zato da vam zamagli sve poglede i da izgleda kao da ste nešto promenili mišljenje, imate neki alternative thinking, kako to ono nešto sve na engleskom rade. Ovaj, ali u stvari ne radite ništa pametno, radite u isto status quo. Šta je kontrolisana opozicija? Kontrolisana opozicija vam je Joe Rogan. Znači, najpopularniji podcast na svetu. A šta vam priča, znači, koga finansira sve iste stvari koje inače radite? Gledajte MMA fighting! Gledajte, sponzorisan, svi sponzori su mu ili klanica, ili neke tamo pilule ili nešto. Povremeno kaže nešto, eto, ko uzeo ivermectin i kao, eto, ne znam, nije se vakcinisao ili nemam pojma šta je radio. I dobro, to je donekle opozicija. Znači, jednom godišnje kaže nešto kontroverzno. I onda kad kaže to kontroverzno, onda svi misle kao, a, Joe Rogan je opozicija. Ili, ne znam, Jordan Peterson, koji onako, eto, uzme ono najluđe među feminiskinjama, pa kaže, eto, dobro, to stvarno nema smisla. I onda ljudi kažu, jeste, jeste, on je nešto za prava muškaraca ili ne znam šta. A čovjek je ono, kompletno, kompletno mainstream. Znači, ono, oženite se, ako se niste oženili, niste ništa uradili, pravite decu, jedite meso. I onda posle on ispostavi se da je, ne znam, da se on leči od depresije, da je njegova žena, ne znam, umrla od raka, da mu je ćerka u klinici za depresivne mesecima i mesecima, mada imala je svoj podcast i YouTube kanal kako se izlečiti od toga i onda naravno je pukla i njega on ako se nekak pogleda Jordan Peterson neki evo ovdje možete da vidite kako spasiti planetu ili pričam se ne znam kim. Mislim, vidi se da je čovjek na lekovima non stop, uvijek mu ovako, bukvalno ovako lice. Zato što mu se opusti lice od svih tih antidepresivaca koje uzima i sve živo. I onda pokušava da napravi, ne znam, 5 minuta. Ok, Jordan Peterson, we are, eto, raspravljamo o važnim stvarima, da. Mislim, masa ljudi koji raspravljaju o bilo čemu su onako podrigli, ne može čovjek da ih pogleda. Još ono najzdraviji, onaj Nestorović kod nas, ono sa onim isto onako, mislim, podrigao i mislim, okej, ne kažem da neko ko je nezdrav ne može biti pametan ili po nekom drugom pitanju pametan. Ali pogledajte kako je Tesla izgledao, onako visok, uvek mršav, onako baš čovek, mada jeste bio mentalno bolestan praktično posljednjih 30-40 godina svog života. Ali bar je ličio na nešto, mislim, poznati i po tome što je bio vegetarijanac, ali nema veze. Ali, ja ne kažem da neko ko je ono drug addict ne može da bude pametan, ali neće biti toliko pametan i neće imati toliko dobre savete i neće imati toliko jasan pogled na svet nego ko nije nadrogiran. I ovaj svet je toliko pun nadrogiranih ljudi da je to normalno. Osta, ko sam ja da kažem nekom profesoru, doktoru, ne znam šta, da eto ne treba da bude nadrogiran. Mislim, ono, i meni u kući dođe ono profesor, doktor, pa mi priča, ti ćeš dobiti mentalnu bolest, daj dete će dobiti mentalnu bolest. Pa rekao, je li onu istu mentalnu bolest koju ti imaš, anoreksiju? A, to ću ja da dobijem, da.
Da, siguran sam, mislim, ono, kad mi neko ko ima anoreksiju kaže da će, ono, mislim, ja, da ću ja deci davati anoreksiju, rekao, pomozi nam Bože. Znači, ljudi, uvek, kad god vas neko optuži za nešto, pogledajte prvo da li vas je optužio za nešto što već i on sam čini. Ali kontrolisana opozicija je nešto što je vrlo, vrlo glupo i na kraju negativno za sve nas. Jer ljudi misle da su kao nešto, da je nešto otišli u neko zdravije razmišljanje, a u stvari imaju samo kad neko, recimo, to isto kao kad sam ja bio shvatio da nije u redu ubijati životinje. Oni su počeli da mi prodaju onaj free range meat i tako, ono, ne znam, meso koje je uzgajano samo na, ne znam, to kod nas što piše, samo na našim farmama, šta, na našim farmama nežno kolju svinje, kao, nije kao na mađarskim farmama, nije kao na italijanskim farmama, naše su farme bolje, kao, nema antibiotika, jao, bože, gluposti. Kontrolisana opozicija vam je veliki problem zato što vam daje lako rešenje za problem koji ste uvideli i onda kažete, aha, ne moram više da razmišljam o ovome jer sam našao rešenje, a u stvari niste našli nikakvo rešenje, ono je samo ubačeno da vam daju, aha, Joe Rogan je rekao da treba da uzmemo ivermectin. Šta to znači da umjesto jednog farmaceutskog proizvoda uzmete drugi? To vam je kontrolisana opozicija. Aha, on je protiv vakcine. Protiv vakcine, hoće da uzmete neki jeftiniji lek, hoće da uzmete da se najedete, ono, ne znam, ovog onog, da on sam kaže, ne znam, kao da veganima nedostaje testosteron, a on se sam kljuka testosteronom i uzima injekcije testosterona. Znači, ono, ako ćete njega gledati kao lifestyle, aha, nećete vakcinisati se protiv COVID-a, nego ćete uzimati injekcije testosterona i dalje ćete biti, i on tako izgleda, i uzima gomilu steroida, uzima gomilu testosterona da bi održao neki nivo mišića koji je onako nekad imao. To su sve veštački napumpani ljudi. Koji vam opet, mislim, Ovo stvarno nije bilo pametno. Pritisnuti prst u glupi trn. Sve o svemu, ali eto, preživjeli smo. Nemojte nasesti na kontrolisanu opoziciju. Razmislite, ako vam neko nudi lifestyle kog ćete biti 100 puta zdraviji i pametniji, onda idite na to. A ne ono kao, uzet ću jedan lek umjesto drugog, pratit ću Jordana Petersona i tako neki ljudi koji su čisti, ono, druga boja mainstreama. Kao, neću da budem zvezdaš i ne znam šta, pa ću biti navijač Partizana, ili neću biti četnik, bit ću ustaša, ili neću biti jedno, mislim, to su totalne gluposti, ono, dajte ljudi, idete na nešto što je, ono, humanitarno.